Dobro jutro, Borivo, je tebi i našim gledaocima. Danas obeležava Međunarodni dan deteta. Srbija ovaj dan dočekuje sa ne baš povoljnom statistikom. Sve manje dece, a to potvrđuje i broj mališana koji će ove godine poći u prvi razred. Obeležavanje Međunarodnog dana deteta prilika je da govorimo o pravima dece i o poboljšanju uslova za njihov razvoj. Ovoga jutra u fokusu je jedna marginalizowana grupa, to su romska deca. Moja sagovornica je Radmila Nešić, koordinatorka za romska pitanja u gradskoj upravi Pirot i predsednica udruženja Ternipe. Dobro jutro. Dobro jutro. Kakav je položaj romske dece u Pirotu i šta je do sad urađeno na poboljšanju njihovog položaja? Pa ja mogu da kažem da je položaj romske dece u Pirotu na zadovoljavajućem nivou, pre svega zato što je od 2005. kada je krenuo program dekade, razmišljalo se i fokus je bilo na obrazovanju romske dece, tako da su nevladine organizacije uz podršku lokalne samouprave i samog lokalnog akcionog plana za decu dosta uradila u Pirotu, tako da ovo obrazovanje dece, obuhvat dece u školskom sistemu je skoro 100%. Kažem, bilo je fokus na obrazovanju, uključivanjem zdravstvene medijatorke dosta je doprinilo da sva deca budu pokrivena zdravstvenom zaštitom, imunizacijom i nešto to što je dobro treba održati. Donatori međunarodne organizacije, ali i same neke mere koje su smerene ka razvoju dece, jeste rani razvoj dece, tako da je to i u Pirotu se sprovode takve aktivnosti već drugu godinu i u okviru takvog jednog projekta koji realizuje Romski ženski centar Bibija u saradnji sa organizacijom Ternipe iz Pirota uz podršku UNICEF-a. Kreira se program, odnosno program je već krenuo sa radom i trajeće 15 meseci. Nešto što je bitno jeste da u okviru tog programa je planirana multisektorska saradnja koja je od bitnog značaja. Ko je u tom lokalnom timu? Tako da, formiran je lokalni tim. Lokalni tim čine predstavnici gradske uprave, konkretno odelenje za vanprivredu, dečija zaštita, zatim predstavnici centra za socijalni rad, predstavnici doma zdravlja, patronažna služba, u okviru kog je i patronaža, ali i zdravstvena medijatorka, predškolska ustanova, predstavnici predškolske ustanova, u ovom slučaju je to pedagoška asistentkinja i nevladine organizacije Ternipe. To su glavni članovi tima, ali po potrebi bit će uključeni i dodatni članovi od same potrebe. Rad tima se bazira na kreiranju individualnog plana za svaku porodicu. Planirano je da u okviru 15 meseci patronaža mapira 50 romskih porodica koje imaju decu uzrasta od 0 do 6 godina i da prosto lokalni tim razradi probleme, da li je tu potreba za zdravstvenom zaštitom, socijalnom zaštitom, informacije oko obrazovanja i razni drugi vid podrške koji prosto ima i nudi sama država svojim merama i ciljevima, takođe i na lokalnom nivou, prosto iz redovnih budžeta imamo dosta ovo mere aktivnosti, a možda romska zajednica nije informisana, tako da je ovo prilika da prosto taj tim pronađe i radi na pružanju prvo informacija i podrške tim porodicama. Nabrali ste i oblasti u kojima je potrebno da se više radi i kako bi se i poboljšao položaj Roma i romske zajednice, je li tako? Tako je. Pa tu su oblast prvo socijalna zaštita, naravno zapošljavanje je ono goruća tema, imamo problem i stanovanja, to su pojedinačni slučajevi, ali korak po korak mislim da ćemo pokušati da rešavamo probleme. Ne može se sve rešiti odjednom, ali kažem opet, deca su nam prioritet, tako da eto i današnji dan je ovako veoma lepi povod da lokalni tim realizuje akciju podele nosiljke za mališane koji su uzrasta od 3 do 7-8 meseci. Koliko mališana će dobiti? Mi smo dobili donaciju od 35 nosiljki i nadam se, malo pre ste pomenuli da je pad nataliteta, verujte i u romskoj zajednici se takođe prepoznaje to, makar u Pirotu.
Ovo, tako da se nadam da ćemo podeliti ovo sve nosiljke, to je spisak iz patronažne službe, tako da eto, već u 9:30 krećemo na teren sa patronažnom službom, obići ćemo prvo sva sela, a onda ćemo i popodne u samom romskom naselju uraditi podelu. Verovatno će to mladim roditeljima i tekako značiti. Pa naravno, ja smatram da je svaki vid podrške dobro došao, samim tim ćemo i evidentirati roditelje za neke naše kasnije aktivnosti, jer mi imamo različite vidove radionice, kažem, putem kojih se informišu o svim ovim oblastima koje smo malo pre nabrojali. Hvala vam mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Eto, još da kažemo da je Međunarodni dan deteta ustanovljen 1925. godine u Ženevi i da se obeležava negde od 1950. godine. Borivo je toliko za ovo uključenje. Eto, lepa tema. Ima li šta lepše od dece i njihovog osmeha i iskrene radosti?